Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj zadatak, da uprostimo ovaj izraz. Ja ću krenuti da uprošćavam pomalo ovako kako budemo radili, odmicali u zadatku. Znači, ovde u ovoj zagradi, u prvom ovom razdomku dole u imenicu, možemo da primetimo da možemo ispred zagrade zajedničko da izvučemo x, a u zagradi će ostati x na kvadrat minus 3x plus 9 minus, imamo ovde 6 minus x, a ovo x na treći plus 27 možemo formulom za zbir kubova da prebacimo u oblik x plus 3, što množi x na kvadrat minus 3x plus 9 puta. Ovde opet možemo da izvučemo x ispred zagrade, znači izvlačimo x ispred zagrade, u zagradi će ostati x na kvadrat minus 9, dole ćemo imati x na kvadrat plus 9, plus, da vidimo šta možemo kod ovog drugog razlomka, kod ovog drugog razlomka možemo nešto da grupišemo, recimo grupišemo ova prva dva, iz njih možemo zajednički da izvučemo x na kvadrat, kad iz x na treći izvučem x na kvadrat ostaje x, kad iz 3x na kvadrat izvučem x na kvadrat ostaje 3 plus. Ova dva takođe mogu da grupišem, zajednički mogu ispred zagrade da izbacim 9, u zagradi će ostati x plus, kad iz 27 izvučemo 9, ostaće 3. To je dalje jednako. Želimo ove razlomke u ovoj zagradi da dovedemo na najmanje zajednički. Znači, najmanje zajednički iz ova dva razlomka će biti x puta ovo x na kvadrat minus 3x plus 9, dobro, njega imamo na oba ova mesta, i puta x plus 3, da vidimo kome šta fali. Prvom razlomku fali ovo x plus 3, pošto nema ga dole u imenicu, dakle, proširamo se x plus 3 gore i dole, a ovom drugom razlomku fali x, pošto nemamo dole u imenicu, x ovde imamo. Dakle, zajednička stvar, odnosno zajedničko ono što ćemo imati u imenicu je x puta x plus 3 puta x na kvadrat minus 3x plus 9. Ovde množimo trojku sa x plus 3. Znači, trojku kad pomnožim sa x, to je 3x. Trojku kad pomnožim sa 3, to će biti plus 9 minus. Ovde imam sa šesticom množim x, to će biti 6x. I sa minus x množim x, to će biti minus x na kvadrat, pa puta, sad zagrada nema potrebe, se stavlja, ovo prepisujemo, znači imamo x puta x na kvadrat minus 9 kroz x na kvadrat plus 9 plus 18 kroz, ovde sad imamo zajednički kod ovih sabiraka x plus 3, pa možemo da ga izvučemo ispred zagrade, a u zagradi će ostati x na kvadrat plus 9. To je sada dalje jednako. Ovde možemo oslobodimo ove zagrade u razlomku, znači imat ćemo 3x plus 9 minus 6x plus x na kvadrat, a ovde možemo i da skraćujemo neke stvari. Recimo, mogu ovo x i ovo x da skratim, to malo da uprostimo, znači dole će nam ostati x plus 3, što množi x na kvadrat minus 3x plus 9, puta, ovde imamo ovo x na kvadrat minus 9, to 9 može se napiše kao 3 na kvadrat. X na kvadrat minus 3 na kvadrat može se rastavi po formuli za razliku kvadrata na x minus 3, što množi x plus 3. Dole prepišemo x na kvadrat plus 9 plus, i ovo prepisujemo 18 kroz x plus 3 kroz x na kvadrat plus 9. To je dalje jednako. Sad ovde ovo možemo malo da sredimo, znači imat ćemo gore u imenicu x na kvadrat, minus 6x i plus 3x, to je minus 3x i plus 9, a dole ćemo imati, možemo skratiti ovde ovo x plus 3 i ovo ovde x plus 3. Dole će nam ostati samo x na kvadrat minus 3x plus 9 i puta x minus 3, nema potrebe sada pišemo zagrade, i dole x na kvadrat plus 9, ajde to ću pisati bez zagrade, plus 18 kroz x plus 3, što množi x na kvadrat plus 9. To je sada dalje jednako. Ovo možemo skratimo i prelac i menilac sa x na kvadrat minus 3x plus 9, gore će ostati 1, dole 1, znači ostaje ovo da je 1 kroz 1, odnosno jedinica, pa to kad pomnožimo s ovim razlomkom dobija se upravo taj razlomak.
Znači, ostaje nam samo ovaj razlomak x minus 3 kroz x na kvadrat put, plus 9 plus 18 kroz x plus 3, što množi x na kvadrat plus 9. Sad ovo želimo da dovedemo na zajednički, dovešćemo na zajednički tako što množimo ovaj prvi razlomak sa x plus 3. Imaćemo da je to jednako, znači x plus 3, što množi x minus 3. A dole kad pomnožimo s ovim x plus 3, ovo x na kvadrat plus 9, dobit ćemo da su im imenioci jednaki, pa ćemo pisati te imenioce da budu jednaki. Dakle, x na kvadrat plus 9 kroz x plus 3. I ovde dopišemo 18, to je od ovog drugog razlomka. Dakle, to je dalje jednako. Ovo po formuli za razliku kvadrata rastavimo, znači to će biti x na kvadrat minus 3 na kvadrat, odnosno x na kvadrat minus 9 plus 18 kroz x na kvadrat plus 9, što množi x plus 3, to je dalje jednako x na kvadrat plus 9 kroz x na kvadrat plus 9 kroz x plus 3, skratimo x na kvadrat plus 9, x na kvadrat plus 9, ovde bude 1, ovde 1, dakle rezultat će biti jednak 1 kroz x plus 3. Dobili smo uprošćen ovaj izraz da je jednak 1 kroz x plus 3, zaokružujemo kao tačan odgovor pod E. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.